Jeste, tata ima pravo, naša porodica nije bila klasična porodica, nije ni mogla da bude. Tata je bio veliki posvećenik svoje umetnosti, a opet mama i ja smo bile posvećene tati. Naročito mama, evo spomenuo i on, uvek je spominjao. Kad je govorio o svom radu, uvek je govorio da je tu utkana i znanje i ljubav njegove supruge. I ona je stvarno, ona i profesionalno bila pozorišni reditelj i pomagala mu je u tako njegovim traganjima i njegovim rešenjima i bila je njegovi životni i emotivni oslonac. A ja sam prosto svoj udeo u tatinoj umetnosti vidjela u tome što ću razumeti. Znači, razumeti nekada tata ne može baš da prošeta sa mnom ili da razumem te neke periode razdvojenosti naše, kraće ili duže, koje su nastupile zato što je tata bio dosta zauzet i mnogo radio. I to je, eto, to sam smatrala da je neka moja lepa plemenita dužnost da doprinesem umetnosti moga oca. Inače, ta umetnost mi je pružila i dala izuzetno bogatstvo u mom životu. Zato što sam i ja sama zavolela muziku, muzika je postala deo mog života, moja životna potreba i to još uvek traje. To bogatstvo koje mi je tata darivao svojom umetnošću i ne samo znači, kao roditelj, nego kao umetnik još uvek traje i na neki način krasi, ukrašava moj život. Inače, tata je bio, dok je bio u karijeri, to je bila takva šema, znači dosta smo bili svi posvećeni jednim tati i tome da li ima dovoljno snage da izgura neku konkretnu predstavu, da li mu šeta šlajem, da li mu je suv vazduh i tako. Ali kad je tata posle 30 godina rada u svojoj 55. godini otišao u penziju, onda je sasvim nešto drugo bilo. Počeo je da uživa u svom, što kaže, porodičnom životu. Došao je Marko, unuk, tu se uspostavila jedna izvanredna veza. Onda je on sve priče koje je meni pričao o Glamoču, na primjer, ili o svom poslu, to je sad pričao Marku. Znači, sve ono što je on možda kao roditelj nije imao mogućnost da meni pruži, on je sad pružio mom detetu i tako se ta neka naša lična, porodična ravnoteža uspostavila. On je bio maksimalno posvećen meni kao unuku u porodici, svima nama. Nekako ja ga nikad nisam ni doživljavao kao umetnika, već kao moga deku. I onako on je imao, mislim, meni je apsolutno bio fascinantan kao čovek, nekako uvek je imao tu sposobnost da mi zaokupi pažnju svojom nekom pričom i pogotovo tim pričama iz svog detinjstva, pa priča o njegovom psu Šargu, pa o njegovom ocu Miši, kako je ga video kako peva, koliko ga je to inspirisalo. Mnogo je tu bilo priča, pa kad je otišao u Bosanski Brod kod svoje baka Savke, pa imao tu neke avanture sa njegovim drugarom Gavrom, pa su peli na neko drvo, svašta je tu bilo. Ali to je meni kao detetu bilo apsolutno fascinantno. Pa ali ono isto što mi je upisano u sećanje, to je koliko su ga ljudi voleli. Naprimer, išli smo često na pijacu i tamo su ga voleli ovi, mislim, seljaci, na primjer, što bi došli i prodavali voće i povrće. Da, mnogo su ga svi voleli, sa svima imao fantastičan odnos. Tako da ne znam, bio je nekako narodski čovek. Mislim, znao je da se poveže sa ljudima. Da. I tako i mene zaista podario jedno predivno detinjstvo. Da, treba reći, stvarno je tata bio narodni umetnik. Jako su ga voleli ljudi, imao tu neku neko zrno velike autentičnosti i istine u tome što je radio. To su ljudi stvarno osjećali i dugo, on je već bio dugo u penziji, pa onda ga posle više nije bilo. Ljudi su reagovali na moje prezime. Često. I prosto to znači da su ga upamtili, da je on nešto njima značio u životu. Sretali su me često i ljudi koji su prvi put
čuli moga oca na nekom od tih koncerata koje su Duško i on organizovali negde u nekom selu ili u nekom fabrici i tu su ljudi imali prvi kontakt sa muzikom i zapamtili su to. I onda su reagovali i pričali mi o tome. I to je možda i po meni jedan izuzetno lep, plemenit aspekt tatine čitave karijere i njegove umetnosti. Dopro je do ljudi, jer u stvari zbog ljudi je i stvarao sve to. Jednom ga se sećam, Kolarac, 86. Meni je bilo 5 godina i on je onako u jednom belom onako odelu, on je bio sav krupan, onako pojava, pogotovo meni, detetu, onako prosto neverovatno kad ga čovjek vidi koliko je bio impozantan svojom pojavom i tako sećam ga se taj jedan put. Dugo godina posle našao sam taj kaput, vidio sam tamo negde u ormaru i to me onako kao neki bljesak iz prošlosti. Setio sam ga se tu na bini, tako eto to je jedan taj moment koji mi je ostao u glavi, ali sećam se i te neke popularnosti. Mislim, ja sam bio stvarno mali, ali bi ga zaustavili ljudi na ulici, sećam se neki novinari, pa su nas slikali na ulici, pa tako. Svakome je bilo interesantno da je moj deda Miroslav Čangalović. Mislim, meni je to tako interesantno bilo. Jeste. Jeste, da dodam nešto što mi je sad palo na pamet. Tata je, znači, kada je rekao, dosta je, sa 55 godina, neću više, ne mogu više ili već koji razlozi su bili da u potpunosti se povuče, onda je jedan od razloga, čini mi se, bio i to što je bio željan porodice. On je prosto se onda posvetio porodici, ponekad u toj svojoj udaljenosti od pozorišta možda je bilo malo i sete i melanholije, što je i normalno, ali možda i nekih ovako malo i gorčine, ali to nije sad mesto da se o tome priča. Ali kažem, to je velika njemu bila radost što je onda mogao da se opusti i da se posveti ljudima koje je volio, koji su ga okruživali tolike godine. Tako da je to jedna zaokružena stvari životna priča. Vrlo lepo i zaokružena priča. Ja sam skoro 20 godina radila na arhivi moga oca i na sređivanju, na rekonstrukciji i nekako nisam znala zašto i kako radim to sve, sem što sam imala tu unutrašnju potrebu sve to da uradim. I onda su me iznenadili 2019. godine ljudi, glamočaci iz udruženja Glamočko kolo na čelu sa gospodinom Pericom Milutinom i onda su me pozvali jer su imali potrebu da obeleže 20 godina od smrti moga oca. I tako je počela ta saradnja koju sam ja stvarno oberučke prihvatila sa puno zahvalnosti. Sa njihove strane je tu bilo puno i entuzijazma i ljubavi i želje da se možda što imenu moga oca pristupi na neki širi način i da to sećanje na moga oca krene nekako da se beleži i obeležava. I tako se skupilo društvo, sem Glamočaka, tu je bilo Srpsko narodno pozorište sa upravnikom Zoranom Đerićem, priključila se eminentna institucija Matica Srpska sa predsjednikom Draganom Stanićem i počeli su u stvari da razmišljaju o toj manifestaciji koja se danas zove Dani Miroslava Čangalovića. Ove godine se prvi put to ostvaruje, iako je rađeno na njoj od 2019. godine, koja pre svega ima zadatak da zabeleži to sećanje, da prosto nekako vitalizuje ime moga oca i podsjeti na značaj koji on u svoje vreme imao. I uneti su tu i neki elementi takmičenja, znači tu će biti i mladi pevači. Ove godine su bili mladi pevači koji bi trebalo da budu podstaknuti da se bave muzikom i koji će dobiti neke nagrade. Ide se u Glamoč. Juče je bila promocija jedne divne, stvarno studiozne monografije o Miroslavu Čangaloviću.
Autor je mladi čovjek koji nije ni bio rođen dok je moj tata bio u karijeri, Nemanja Softić. I to je stvarno bilo zadovoljstvo vidjeti sve to što sam ja godinama prebirala, što kaže, kroz moje ruke, kroz moje sećanje i sve ono što sam ja nekako sređivala i sistematizovala se našla u toj knjizi i to je mi moje ogromno zadovoljstvo. Moj tata je rođen u malenom mestu, bosanskom mestu Glamoč, među planinama. Mama mu je umrla na porođaju. Tata je bio sveštenik, učitelj, srpski dobrovoljac, jedna onako vrlo poštovana ličnost u toj sredini. I moj tata je pričao kako je deda imao još lepši glas od njega, bas bariton, i tata ga je puno puta slušao u crkvi. Taj Glamoč je ostavlja u mom tati jedan veliki, lepi trag. I on se celog svog života vraća tim pričama koje malo priča meni, a malo priča unuku, o tim čudesnim zvukovima prirode koju je tamo prvi put čuo. Zvuku vode, zvuku vetra. Pričao mi je o topotu ljudskih stopala u tom čuvenom nemom glamočkom kolu. Pričao mi je o životinjama. Znači, to je ostavilo velikog traga u njemu i posebno kad je već bio vrlo star, on se vraća o tome, što je sasvim prirodno. Međutim, moj deda je umro u 37. godini, kad je mome tati bilo 9 godina, i počinje jedna vrlo teška priča za mog oca. On odlazi kao siroče iz Glamoča svojoj baki u Posavini, maminoj mami, koja je inače isto bila interesantna ličnost, jer je travarka, i onda je tata njoj pomagao i mnoge recepte za razne meleme i on pamtio i meni govorio. Jedan od tih recepata je bio za malariju koju je moj tata tada preležao, a baka ga izlečila. Međutim, baka umire i tata ide dalje, boluje 3 godine od tuberkuloze kostiju. To je bila vrlo teška bolest. On ima 16 godina i boravi 3 godine u Kraljevici. Tada je u Kraljevici bila bolnica za baš takve slučajeve. I interesantno je da tada tu u Kraljevici tata otkriva taj neki svoj, da kažem, muzički talenat i muzička interesovanja, formira hor bolesnika, sluša radio emisije pomoću onih slušalica i u njima narodnu muziku koju na neki način beleži nekim svojim notama. I sluša prvi put operske arije, opere, znači tu se susreće na neki način sa muzikom. Međutim, i dalje ide, znači rat dolazi i tata kao izbeglica pred ustašama biva od strane svojih poznanika tajno smešten u jedan voz do Batajnice i tako beži u Srbiju i čitav rat tu provodi po Srbiji, menjajući mesto boravka i bežeći što pred Nemcima, što pred četnicima. Boravi u Varvarinu, u Kraljevu, tu sreće Duška Trbojevića, u Valjevu da uči poljoprivrednu školu. Ponegde je imao čak vremena da se i zaposli, međutim to je kratko trajalo jer se moralo dalje ići i bežati. I u Beograd dolazi 1944. godine i tu kreće polako da radi kao novinar, a onda on zajedno sa nekim drugim kulturnim radnicima tada koje su bili, sa koje je sreo, on osniva kulturno-umetničko društvo Ivo Lola Ripar. I tu sreće moju majku, koja je isto bila u tom osnivačkoj grupi koja je to osnovala, i počinje njegov, da kažem, neki umetnički život u kome on istovremeno uči tehniku pevanja, uči
pevanje samo, a istovremeno gleda da savladava svoje uloge i da izađe što pre na pozornicu. I to je, kažem, jedan sad početak njegovog umetničkog puta. Kad je moj otac imao 16 godina, oboleo je od tuberkuloze kostiju. To ga je vezalo za bolnicu i proveo je 3 godine u Kraljevici da su se takve bolesti i lečile. I pričao mi je mnogo o tome, pričao mi je kako su bolesnici bili izloženi sunčanju. To je bio jedan od načina kako se leče ta bolest i na toj terasi su uglavnom ležali i ima jedna divna slika tatina sa gitarom. Znači, tata je već tamo počeo da prebira po žicama gitare i pomalo da peva. I pričao mi je da je onda jako mnogo slušao radio i da je noću, onako stavio one slušalice, radio slušalice, i da je noću slušao narodne pesme i na neki način trudio se da ih zabeleži, da tu melodiju reči zabeleži, i kaže da je tako preko 150 pesama skinuo sa radija. Isto tako je bio izuzetno onako opčinjen operom, operskim arijama koje je čuo, izvanrednim pevačima koji su tada postojali, i onda je on naučio imena svih tih pevača. Onda je u jednom trenutku i osnovao hor bolesnika. I tako je na neki način krenuo da se bavi tom muzikom, ne bi li i drugima i sebi olakšao to vreme koje je tamo proveo. Moj otac je često pričao jednu lepu, potresnu priču koju je doživeo kad je imao 14 godina. Ležao je, bio je bolestan i ležao je u Koševskoj bolnici u Sarajevu. U sobi u kojoj su uglavnom bili težaci, rudari, radnici, i do njega je ležao u sobi Risto Kureš. Zapamtila sam, i tata je zapamtio, koji je bio drvoseča i koji nije bio dobro. I jedne noći je Risto Kureš, kad mu nije bilo dobro, zamolio moga oca i kaže: daj golube, zvao ga je Golube, kaže: daj golube, otpevaj mi onu pesmu Đaurko mila. Tako se zove pesma. I onda je moj tata počeo da peva i kaže, uzeo je ruku Ristinu svoju i ta ruka polako je otežala i kaže, opustila se i Risto je otišao. Tako, uz pesmu Đaurko mila. I onda je, kaže, sused rekao tati, kaže, golube, smiri li se to naš Risto? A tata kaže, smiri se. I onda mu sused kaže, da Bog da ljude tješio pjesmom, sokolio i pomagao. I to je ostalo u tati urezano još, znači, sa njegovih 14 godina, kao neki amanet koji je on stvarno i svojim životom i svojom umetnošću na neki način ostvario i realizovao. I tako je ta uspomena koja je njega pratila kroz ceo život nekako i na mene i na mog sina ostavila utisak i ostala zauvijek vezana za moga tatu.